Jel imaš devojku? Interesantna je ta tema. Čekaj. Znači, najgore intervju ikada. Pa dobro, samo zakašlji kad mi pravimo pauzu i to. Zdravo ljudi, ja sam Luka, prezivam se Kovačević. Imam godina 5. Kako se zoveš, gde živiš i koliko imaš godina? Ja sam Luka i zovem se Luka Kovačević. I živim u Beču, ali sada sam na raspustu. I imam 12 godina. Kako je život u Beču? Pa smara, stalno zbog škole, jako je dosadno. Samo je dobro i jako je sivo. Dosadno, teško i osim toga može biti zabavno. Šta misliš o školi? O školi najviše me nervira to što ponekad nemamo vremena za pauzu. Mi jedan sat učimo, dobijemo 5 minuta pauze. Okej, okay, malo zabavnije od osnovne, realno. Ide mi mnogo bolje. Ne sjeća mi se, ali tamo se naša puno prijatelja i bude obično smiješno. Koliko ti je grupa drugarka? 5-4. Bro, to je ono gang. Ovo naš gang sign. To je gang sign. Šta misliš o svemiru? Ja volim svemir. Cool je, izgleda cool, baš je lepo. Sada me dosadilo, ono. Manje sam gledala klipa o tome i onda sam otišla. Uff, vratio sam se. Opet ga voliš? Onako, interesantno mi je tako to. Zašto imali smo konačno fiziku, u školu i sad. Ide mi. Koja ti je onako trenutno neka zanimacija? Šta ti je najzanimljivije trenutno? Video igrice. Realno, nemam interese. Jedan interes je Minecraft. I želim da nastavim život da bi mogao igrati Minecraft. Programiranje. Šta praviš? Šta programiraš? To mi je veliki problem, nemam ideje, ali stalno tražim, pitam prijatelja, tako to. I sad samo učim više jezike, to je to. Šta ti misliš, šta je smisao života? Mimovi. Minecraft. Svrha života je zabava, imaš dosta vremena. Život nije kratak. Da živiš i da praviš prijatelje i ono, da imaš, da je zabavno da učiš, da imaš familiju, tako. Ovo nije šala, ovo je stvarno želim ljubavim astronaut. Pa nije bove. Pa, realno, ne znam, ono. Sad ga me dosadala da budem astronaut, mislim da želim da budem astronaut više, sad ne znam šta će biti. Samo sad nas u život i onda će posle to razmišljati o tome. Šta misliš o Luki od pre nekoliko godina koji je htjela da bude astronaut? Smiješan si. Skoro nemoguće. Skoro nemoguće biti astronaut. Sad ga ti sutra kad bi odlučio budeš astronaut, šta bi se morao da radiš? Išao bi fakultet za fiziku i matematiku ili šta već. I onda bi... završio bi fakultet i onda bi... Ne bi znao šta da ja. Ne znam. Zato neš da budeš astronaut. Da. Šta bi radio Luka da si milioner? Čuvao bi pola, ako bi mogao, ne znam. Ako sam greedy, možda ne. Kupio bi komp, kupio bi kera i... ne znam. To... Bude, sve možeš sutra da uradiš toga što si nabrao. Kupit kompi, kupit kjera, vrate, to je to. Ne znam, odjedno puno para ja bi ono, bio ono confusion i bacio bi sve na ono, ne znam, droge. Kakav li, vrate? Nešto najbitnije što si naučio u životu, neko tvoje lekcije, imaš tako nešto možda? Ako voliš nešto da radiš, a neko ne voli, možeš ti dalje biti drugari, ništa nije drugačije. A moraš i da vole to što ti voliš da radiš. A neki žele da tu živaju samo u životu. Samo žive normalan život. O, ti voliš svemir? Trebaš nešto bolje da znaš. To je jako loš. Sad ćeš sad i od toga, to je ništa. Ali sport jeste nešto. Da budeš astronaut, isto nešto. I sam sport nešto. Nemoj samo da hejtuješ na drugi ljude koji ne vole što ti voliš. Život mi je dosadan. Ojoj, koliko si inspirativan u prvom filmu, sada si propao, brate. Lekcija? Pa nešto kao životno ili spoštno. Znam što znači. Damn. Ne znam, vratno, dogs are important. Nisam puno čuo, o tome. Ništa pametno nisam naučio. Ništa pametno nisam naučio. Šta želiš da gaš u budućem sebi? Molim te, nastavlja da igraš Minecraft.
molim te popravi dosadan život da bude zanimljiv. Moš tako bio depresivan. Jesi popravio život ti bude zanimljiv? Molim te, sad ću da ste život ti... Naravno jeste. Čak i tada je bio, vidi, za ono, sretan sam kao nikad ikad. Nećem se šta sam opravo tada radio. Verovatno, ovaj sam kao ono... Bio to je ono fazi kao dosta nam je život, nisam bio u Srbiji dugo, Zapravo, nikad mi nije dosta na život. Nice, I love it. I nazio sam igrati Minecraft. Vratio sam se nedavno, napravio sam server sa prijateljima iz škole, napravio sam rat, zapalio sam kuću. Jesi ti drugar sa tim ortakom kojim si zapalio kuću i dan danas? Da, jako sam toksičan. Ko ti je najbolji prijatelj? Ja, moj prijatelj iz škole, zove se SR, on je cool. Nice. Da, tučem puno, ali navikao sam. Tužem ja njega nazad, ja sam ga davio. Tučite se? Ali kao ono kao catcher nije stvarno? Od prilike, udrim jedan mu jaja. Ja sam njega nazad, sve okej sada. Ali si dalje najbolji drugari. Klip je mnogo bolje, pa sam čekio. Da. Si pitao li ima devojku? Luku, pa mali još da ga pitam ta pitanja. Ili imaš devojku? Interesantna je ta tema. Uuuu. Ali privatno je. Sviđa mi se odgovor. Privatno je. Sviđa mi se odgovor, dovoljno mi je. Kreta, smiri se. Ovaj intervju sledeći godine ne radimo s kerovima. A idi kod djece, ti ga je tu drži. Klad, neće, uvijes nego je bezobrazan. Neće. Sedi tamo. Da li si uradio nešto zbog čega se kaješ? Šta je za nje reći? Regret, znaš što je regret na engleskom? Da, znam. Eto. Verovatno kad sam davio kog prijatelja. Ha? Ovako tu sam ga držao na čin i on me zezao posle. Tvoj regret što ga nisi dobro davio. Ne, nego što sam ga davio uopšte. Ali daj ih što ga nisam dobro davio. Koliko voliš Milu? Da, ono, ponekad se svađamo, ali onda posle se pomirimo. A od 0 do 100, koliko onda voliš? 75. Šta ti je sada najbitnije u životu? Ili familija, ili kerovi. Kad ćeš početi da kačeš nešto novo na Instagram osim pasa? Nikad. Neka nova tehnologija koja ti je iznenadila ove godine? Onaj James Webb teleskop ili onaj RTX 30 series. I zapravo jeste zapravo jako cool. To ono što je kad si iz daljine, ono manje loade sve to. Da. To je isto, Unreal 5. Bukvalno od svih stvari koje se nabre znam samo jednu. Šta? Samo Unreal, ostalo mi ništa nije jasno. Kako ne znaš RTX 30? Treba bi da znam. Da. To je grafika, da? Da. Ko ti je omiljen muzičar? Ovo ti ješ opinion što sam razmišljao nedavno. Kanye West ili Tyler the Creator? Ko ti je omiljen YouTuber? Ili Kanye West, šalim se. Ne gledam puno YouTube. Mislim, gledam puno YouTube, ali ne gledam puno ljude koje znam. Samo ono, random ljude. Ali vjerovatno, ili Veritasium. Oni meni su top 10. To je to, da, Veritasium. Šta ti daje samopouzdanje? Da je neko imao crush na mene. Oooo, ćeš mene nešto pitaš? Da li si planirao da ideš na dijetu? Oooo, bro. Jesam. Od januara kreću. Mhm. Šta ti, šta smete svi, šta smeš? Džubradijena. To je to, kraj. Hvala ti, Luka, puno. Ništa, hvala tebi na pitanjima.